Veliki pozdrav gledaocima Moje Arene, dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj ovoga puta u glavni ulazi jedan od vaših omiljenih mladih glumaca, Marko Vasiljević. Pozvao nas je u Planet Gym gde redovno dolazi i hajde da ga vidimo. Momci, jel mogu da vas prekinem? Pa poštovanje. Ne možemo, možemo ovako. To, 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 ćao Marko, ćao Strahinja. Vidim, vi ste već krenuli sa treningom. Da, da, da. Prije svega, hvala ti što si danas gost Moje Arene i što si sa nama i što si nas pozvao ovde u Planet Gym. Ovo je tvoje mesto, je li tako? Tako je. Ovdje si redovan, koliko da često te možemo ovde naći? Pa, zavisi od posla i vremena koliko imam, ali od 3 do 4 puta nedeljno zavisi. E sad, videli smo tebe i tvog trenera Strahinju, koga ćemo posebno hvaliti jer nije hteo da se slika, ali to ćemo tako mi je, da, da odradimo. Pa šta ste danas radili dok nismo došli? Danas smo radili, prvo smo malo radili fokusere, sad smo radili parter. Tako da imamo posle malo neko grvanje. Uglavnom gledamo da sve ukombinujemo pomalo, da to bude neki all-around trening, da obuhvatimo sve aspekte MMA. Možemo li te vidjeti dole u teretani? Da, da, naravno. Uglavnom sad, mislim, ja volim da treniram, ali uglavnom zbog posta glume nikad nisam mogao nešto da menjam svoj fizički izgled, da budem napucan ili... A sad mi neke uloge u budućnosti to zahtevaju, tako da... Upa, sad se spremaš. E sad reci mi, jel treniraš zbog fizičkog izgleda, zbog spreme, zbog kondicije, zbog svega zajedno? Ne, fizički izgled dođe kao posljedica treninga. Ono što uvek govorim i što meni najviše znači jeste glava i mentalni sklop. Naprimjer, sad nisam dugo, jedan period nisam radio i ta energija ostaje tu i mora se prazni. Onda je ovo savršen način da izbaciš sve iz sebe. Ali zanima me odakle je motivacija i kad radiš i kad ne radiš, ljudima je jako teško da dođu na trening. Osjećaju se bolje posle, ali dok ne dođu, to je malo muka. Tako je, imam i ja tih problema. Nekad se desi da ustanem, da odlučim da ću ujutru na trening, pa me nešto dan odmiče, ne odem, onda kao sam sebe kaznim, odem popodne i onda odradim najjači trening jači nego što bi radio, sam otišao pre podne. Mislim da je to ono, ako čovjek ne ode, bitno je samo da ne odustaje, jer kažu, treba prođe 21 trening kad ti sa mučenja prelaziš na uživanje i stvarno jeste tako. A jel ti Strahinja šalje poruke, dolazi, pojavi se? Ne, uglavnom ova Janja ga čeka. Čeka. On kasnije. Ali opravdano, pošto dolazi sa Žarkova autobusom, treba mu dosta vremena, tako da, eto, to je razlog. Inače, profesionalno, moram da ga pohvalim. E sad, reci mi, spomenula si borilačke veštine, znači voliš te plemenite veštine, da, što bi se reklo. Otkud ljubav prema njima? Pa nekako ceo život sam ja svašta nešto trenirao i pokušavao što se toga tiče, ali nikad nisam se zadržavao negde. I voleo sam to i kada sam, nažalost, kasno sam provalio MMA kao sport, uvek kažem da sam 15 godina mlađi, da imam nekih 16-17, verovatno bi se time bavio. E sad, imam dosta glumaca koji vole MMA i dosta njih koji idu i posećuju, jel pratiš domaću scenu? Pa pratim, da. Uglavnom više naše u inostranstvu. Ima i ovih mlađih koji su kod nas dosta dobri. Ima stvarno klinaca, jako su talentovani. Danas to je mnogo veće ekspanzije nego kad sam ja bio klinac i svi živi to treniraju. Dosta. Tako da, mislim, meni je drago, Srbija baš ima dobre predstavnike. Pogotovo UFC u koja nači organizacija, tako da mislim da ćemo vrlo brzo dobiti priliku da imamo šampiona. E sad, ono što mi kažu obično, da oni koji su se bavili borilačkim veštinama naučili su da prihvate poraz, što dosta znači i u životu, naučili se disciplini. Koliko tebi to znači i u poslu i u životu? Tako je, naučio si da dobiješ batine, da ima neko jači, da u sparingu izgubiš. Meni to znači mnogo, zato što me motiviše da idem napred. Ja nikad ne volim da radim sa nekim koga mogu lako da pobedim ili bilo u kom sportu, ne samo u ovome. A ovdje pogotovo što dobiješ batine i onda to ide na tvoj ego udara, onda te to vuče da ideš napred. Mislim, nažalost, ja nemam rijetko kad imam priliku da sparingujem zbog snimanja, jer kad snimam ne smijem da sparingujem jer desi se naravno neka, neka masnica ili nešto i onda nastaje problem. A u teretani što najviše voliš, što najviše mrziš? Pa ne mrzim ništa, mislim. Kad ide dizanje tegova, to je kao, ajde, mislim, to radiš da bi ulikao sve mišiće ravnomjerno, ali najviše volim da radim treninge koje su crossfit anaerobni. Te vrste. Mislim, ovo mi je zato najviše prijera. Ovdje nema dizanja tegova i mnogo se više čovjek umori nego ovo. Ono je za nešto izgled više, a ovo je za snagu i kondiciju. Mnogim si se sportovima bavio još kao klinac i ja obično volim da vratim naše goste u djetinjstvo. Pa hajde, prvo pitanje, ne znam da li želite još malo da mi sparingujete da vas vidim ili smo završili? Ne, ne moram, imate. Hajde da te vratim u Vrbas. Možemo posle, malo. Možemo posle, da te vratim u Vrbas i kako je izgledalo tvoje djetinjstvo? Pa, zanimljivo. Ovo bi mogao na ovo pitanje da odgovaram, jedan sat vremena, ali slobodno nekako, od malena sam trenirao što futbol, što košarku, aikido malo boks. Ono što sam, čime sam završio svoju karijeru bio je američki futbol, na primjer.
što je posebno interesantno, to ćemo definitivno pričati. I baš sam se ložio na to i prestao sam da treniram kad sam krenuo na akademiju. Imao sam raznih povreda i onda nisam mogao ništa drugo da radim. Akademija puno zahteva fizičkog rada i fizičkih vežbi. Tako da sam tad prestao i tek posle akademije sam krenuo, u stvari ponovno fizički da se aktiviram i tad sam uvijek krenuo da se bavimo. Polako, prvo sa strahinjom, onda malo jače i jače i sad već to traje 3 godine. Ja sad izvini, moram opet da te vratim onda na borilačke veštine kad si rekao aikido i boks. Ko te je prodao na prvi trening, otkud? Mislim da je taj aikido bio više ono da suzbijem svoju tu neku klinačku energiju. Energiju, da, ali išao sam neko vreme, možda 2-3 mjeseca i prestao. Nekako ništa mi to nije bilo, da kažem, nešto da me zadržalo. Privuklo me, zanimljivo, ali nije mi realno. A boks? A boks, da, samo što isto nisam tad radio, nije to bilo toliko profesionalno, još amaterski. Mislim, boks je zanimljiv sport i sve, meni lično mnogo bolje ide boks nego sve ovo, ali meni je MMA zanimljiviji zato što uzima sve aspekte, svih borilačkih sportova. I onda se ispostavilo kroz godine sad neke da su rvači ipak najjači. Okay. Mene, na primjer, brazilska džiu-džica mnogo interesuje zato što, da to kažem, da to šah sa kondicijom. I tako, mislim, i evo, udaranje, mislio sam ceo život da znam da udarim. I tripovao sam se da sam ja znao da udarim i onda sam shvatio da pojma nema. E pa posjetite mene da pustite malo da vidim i ja da li bih se ja snašla. Zašto ti pitam za boks? Zato što smo mi kao klijenci svi pratili razne filmove i obično su svi imali idole. I danas slušam pesmu iz Rokija, Rokija. Ajde Tiger i tako dalje. zato sam te i pitala. Hajmo onda da vidimo, znači kao svaki klijenac, susreo si se naravno prvo sa loptom, pretpostavljam. Da, fudbalskom. Fudbalskom ili košarkaškom? Fudbalskom. I kako je to izgledalo? Da, zanimljivo. Nekako sam tu, nisam nikad bio talentovan, imam miks noge i nikad nisam bio za fudbal, ali sam ga trenirao, su svi ložili na toku klinci. Mislim da sam ga trenirao 5 godina. Nakon toga sam trenirao košarku. Pa dobro, to nije malo. Nije, ceo život sam svoj, uvek. Mislim, to su moji roditelji pametno. Ta energija koja je bila viša, bio sam jako hiperaktivno dete da se kanališe nekako kroz sport. Onda košarka, do momenta da nisam shvatio da nikad neću biti košarkaš, niti imam visinu, niti vidim dođu mnogo, nisam trenirao možda pola godine i klinci koji su za to vreme trenirali, ja dođem s njima, drao sam ih pre toga, sad kakve, da im ono, primirišem. Tako da... Ali čekaj, Vrbas biješ poznati po rukometu, ali tako? Jest, po rukometu smo najpoznati, da. Pa kako je? Pa i tu smo imali neke ono, pokušaje, zato što sam ja, kad sam bio na fizičkom i to i levom i desnom rukom sam podjednako šutirao dobro i onda su me teli za krila. Međutim, nisu to ti sportovi ili kreneš kao mali pa kreneš da treniraš i zavoliš i sve ostalo to dolazi više aj probam, ali nije to. Bukvalno je to tek sam sad svojim sportom našao svoju neku ljubav da mene ispunjava, gde se ja pronalazim i da mi je žao što je to nisam ranije krenuo. A dobro, nikad nije kasno. Nema sad, kasno je. Mislim, dobro, sad ti se pronašao i sad imaš najveću svoju. Sad gledam kako to da implementiram u svoju profesiju i da nekako sutra možda dođem do toga da mogu da radim neke akcijne filmove i tako, mislim, kaskade svoje. To mi interesuje sada, nerealan sam ja, mislim, ne tripujem se da mogu nešto, postoje amaterski turniri posle kad postanem amater. Što da ne, nikad ne znaš. Ajmo o američkom fudbalu, to mi je malo zanimljivo, pa otkud američki fudbal? Pa to je, tad je bila ekspanzija valjda u Srbiji, nekako je krenulo to preko 10 godina. Prvi put se pojavilo i nekako Vrbas imao klub svoj, Vrbas Hunters, i dosta mojih drugara je to krenulo da trenira. Između ostalog i moj trener, bili smo na istoj poziciji. Samo što je on tako 30 kila teži od mene, ali smo igrali running backa obojica i pošteno sam ga za mene. Ali ti slobodno, pošto on nije hteo da priča, ti slobodno reci si bio mnogo bolji od njega. Nisam bio, ja sam bio drugi i on je bio prvi, ali imao sam, na primjer, tad moment najjače, igrali smo protiv Kleka za prolaz i bilo je nerešeno. Ja nisam igrao celu utakmicu, možda 2 akcije sam trčao i zadnju akciju mene trener uvede. Umjesto Strahinje, ja dam touchdown i cijela ekipa pa ja onako bacala. Kažem. Ne, imao sam ja, ali bilo ga jako teško zameniti. Nije da sam bio loš, nego on bio toliko dobar. Dobro. A reci mi, jel pratiš američki fudbal? Pratim, kako dan, kod danas. Nas, tako i preko? Pa da, kod nas sad slabije nekako, mislim, nemam neki svoj omiljeni tim, ali gledam. To je sad već uzdignuto na toliki nivo da, mislim, meni se ni ne sviđa više. Sad nekako tu ni nema isto prvog kontakta, šta god se vidi, ono, to se sudi i tako. Malo su propastili igru sa kamerama i nekako tehnologijom. Što se pretvorilo se u biznis. Pa da, ali pratim i dalje. Mislim, nije to da sam toliko zaluđen, ali pratim. Od svih sportova šta bi klincima prvo preporučio? Pa šta god šta njih interesuje. Nekako, roditelji to često, mislim, ja nisam roditelj, ali nisam ni mali, nekako sam ispratio da često roditelji, kroz ko sad ja moje dete dozvam da upišem na MMA. Da ja svoje neke neostvarene snove lečim kroz decu ili forsiram ga zato što, uglavnom to ide zato što drugar krene ovaj, ili ako ja kod kuće gledam fudbal, možda će moje dete tete da igra fudbal, ili ako ja gledam MMA, moći možda da tete na MMA, nebitno. Ono, treba usmjeravati decu na šta oni hoće. Svaki sport je dobar. Bolje da su bilo gde u sali, bilo šta treniraju, nego da su na ulici.
nisu se namestili, ja sam dobila i rukavice i iako sam rešila da krenemo da pričamo o tome za koga navijaš, moram da se vratim malo opet na borilačke vještine i da spomenemo opet Strahinju i MMA, jer imamo i tu nešto da kažemo tako. Tako je, pa ja kada sam došao u Beograd, nekako sam krenuo, baš sam se naložio na to, i sticam okolnosti Strahinja se iz Vrbasa preseli za Beograd. Inače, Strahinja je penzionisan MMA borac koji imao nevjerovatno perspektivnu karijeru, nažalost povrede su gomele. Ali reću samo da se borio protiv Prožarke i protiv Ivan Kalajeva, ko se bavi sportom razumeće tu stranu, to ti najjača borca na svetu. I onda smo se našli i sad u tom trenutku ja nešto nisam baš imao puno para. I bilo je kao, ajde treniramo, koliko je trening i da kad ja sad dobijem neku mjesečnu uplatu ili nešto, ja mu dam na gomilu. I on neće, ima šanse da čuje, nema šanse da čuje, kao neće, svađamo se. I on kaže, kao, sine, ja nešto umem. I ako ja nešto umem, i to umem da prenesem nekome. I ako tebe to čini srećnim, ispunjavate, meni je puno srce da ja to uradim. Ja to nikad nisam zaboravio, meni to mnogo značilo u tom trenutku. To nije stvari, pritom dolazi dečko sa Žarkovac, ima se vama, njemu treba sat vremena, sat i nekad i sat i po da dođe. Sad je dobio ćerkicu nedavno, tako da... Čestitamo! I evo, i sad je ovdje tu opet. I mislim, meni to mnogo znači. To je pravi prijatelj, nije stvar novca, nije stvar nečega, lepo je rekao, nešto što meni ispunjava, nešto što meni mnogo znači, ako on to može kao da mi pomogne i da mene tu učini srećnim, to je onda... I to su i prelepe priče i svaka čast Strahinja, ali to je još jedna stvar gdje sport spaja ljudi. Kako ne, meni je to, eto, mi smo se znali dugo godina i sve, ali pravi prijatelj smo postali tek kad smo počeli da treniramo zajedno. Nekako smo dobili priliku da još bolje upoznamo jedno drugog i on je jedan od najboljih ljudi koje ja poznam. Ne što je ovdje, nego što je to. Zato zaslužuje da se kažem. E pa onda mi je drago što smo ga spomenuli. Malo pričamo o ljudima koji zaslužuju pomen. Tako je. A poslije ćemo da vidimo da li može mene da nauči da boksujem. A sad me zanima otkud Partizan, otkud ljubav prema crno-bijeloj boji. Je li to porodična tradicija? Jeste, da. Nekako ja se sjećam tog momenta. Malo prije smo pričali ono ko navija za Zvezdu, ko za Partizan. Vjerovatno je postao negdje period u mom životu kad sam ja došao kući i rekao ne znam za koga da navijam. I moj otac je tada, ja se ložio tad kao klinac na parfeme. I on mi je rekao, sine, ako budeš navijao za Partizan, kupit će tata parfem. Ja sam možda imao 4 godine, 3-4. Lepa ucena. Ostalo i dan danas. Prve neke trenutke koje imam vezano za Partizan jeste da smo moj mlađi brat, moja mama, otac i ja, i da gledamo košarku, uglavnom je košarka ta koju smo najviše pratili, gde urlamo i navijamo, gde ja tad vidim moju majku koja navija, moj otac koji ima neku skroz drugu prizmu i tako dalje. Kasnije to je bio moj deda, nerođeni, pokojni, koji me vodio Partizan Hajduk u Kuli, kada je bio, tad sam bio na stadionu. I onda nekako kad sam postao malo tinejdžer, išao sam utakmice, išao sam i na fudbal i na košarku, prestao sam u nekom trenutku na fudbal i zadržao se na košarci. Dugo vremena je prošlo dok opet nisam krenuo nedavno da krenem redovno da idem kako god uspem. E sad ono što me zanima, koje su to prve generacije koje pamtiš, zbog kojih si zavoleo klub iz Humske? Pa definitivno ono da kažem moje bila era Bogdana Bogdanovića. Duško Vujošević, Bogdan Bogdanović i tako Final Four. Nekako su to. Evo sad smo opet, sad smo bili blizu. E da, malo pre ste mi patili ti, moji dragi snimatelj Ivan. Pa shvatili smo da delimo istu muku. Da. Kako se preživi takav poraz? Tako blizu, a tako daleko? Pa boli. Boli najviše, ja kažem stvarno, ovo je boli najviše zato što je nepravda učinjena i da je sve bilo kako treba. Mi bismo bili na Final Four i ko zna šta bi se desilo. Ali nekako 1991. čekamo tu, jel, ponovo da se desi ta titula i ne znam, eto, za malo, ali ja ne očajavam. Ja sam na početku sezone kad smo gubili, imao sam priliku da poželim kao navijač Partizana, neka stranica PBG News me kontaktirala i da čestitam, da poželim nešto za Partizan ove godine. Ja sam rekao da želim da uđemo u Final Four i da nam Željko ostane što duže trener, jer evo upravo vidimo šta Željko može da uradi sa ekipom i nekako vidimo strani igrače koji su došli tu i koji su stvarno zavoljeli Beograd i Partizan i to je uvek specifično, ne samo oni, nego svi koji su došli i koji odu iz Partizana uvek i vole hoći da se vrati, imaju samo najlepše. I nismo džabe najbolji navijači u Evropi. Ne u Evropi, na svijetu, definitivno. E, to sam htjela ti pitam, samo da mi pomogneš da ja skinem malo ove rukavice. Jeste mi zanimljivo, ali evo sad ovo bolu stavljaj. Eno, lepo su ti ručica da se lupare, vidim. E, pomenula si Željka Obradovića, definitivno ga treba spomenuti i kako je vratio zapravo Partizan i koliko vas je sve spojio. I igrače, i navijače, i kako je sve opet krenulo nekim svojim tokom. Pa i to je, mislim, sam njegov dolazak u Partizan je nešto što je vredno pomena. Čovjek je najbolji evropski trener, mogao da ide u NBA i da uzme nevjerovatne pare, mogao da bira gdje će da ide u Evropu da igra, koji će klub da vodi, on se vrati u Partizan i to je opet, to govore dosta o njemu.
E sad kada je košarka u pitanju, ajmo u ovom najnovijem periodu koju utakmicu pamtiš. Nećemo ovaj bolni poraz, ali koji triumf ti je bio najdraži? Ovu? Pa ne znam. Bile su dobre utakmice. Bilo je. Sa stresom do kraja. Bilo je, da, pa ne znam šta, da ne znam koliko. Ili može derbi? Kako je kad gledaš derbi? Pa ne, derbi je druga priča. Da, sad ti kažem. Ne, Evroligu, pa ne znam koju. Ne znam, možda protiv Efesa. Prva kad smo preokrenuli, kad smo počeli da dobijemo nakon poraza. Nekako tu je krenulo sve, meni je to bila jedna onako, evo sad. Mislim, uvijek je, ja kad odem u utakmicu, ja dobijem priliku da dva sata budem navijač i da me boli uvoć ili me neko vidjeti, ne psujem, ali urlam. E, to ste li kažem, ovako si smiren, nasmijan, kako si kad navijaš? Da, ovako sam sad smiren, da. To sam čuo da puno me prati. Dugo sam godina radio, ne bih rekao da sam smiren često. Umem to kad malo povedem računa, onda mogu energiju da kanališem, ali dugo sam godina radio da budem fin, smiren, dobar, staložen. Mi ćemo te pokolimo, fin si, smiren. I onda, a nije baš tako bilo. Naprotiv, odrastanje je skroz drugačije i onda sad imam priliku opet kažem da, evo, kroz sport, kroz navijanje gdje ti je legitimno da urlaš i da budeš ono, životinja, što ja kažem, da se pretvoriš u nešto drugo. Eto tako, to su ti momenti koje ja volim i koje mi je to. E, a kad si bio životinja, da čujem neka utakmica koja ti je u sećanju, kad si bio na terenu? Je li ti ostala neka... Piti Panathinaikosa, ne znam koja je to godina bila. I kako je to izgledalo? To je izgledalo tako da sam upišao gaće. Jer eno što prvo smo popili dosta piva od Vrbasa do Beograda i onda je tolika guža bila u Pioniru da bukvalno mi smo bili, mislim ja pritom nisam kurpulentan tip i ja ne mogu da se... Mene su ljudi zgromili, ja ovako sam gledao utakmicu sve vreme i to se guraš, to se lomiš. Nisam teo, ne da nisam možda sam, znači nisam porazmišljao da odem do WC-a koliko je bilo napeto. A je li imaš neke omiljene košarkaše? Kako pa sada, nijemam, tako sad, i kroz na primjer, ja se divim ljudima, stvarno ta košarka je nevjerojatan sport. Evo sad trenutno uživam u magiji i Nikola Jokića i divim se čovjeku. Šta radi? On je zapravo opušten. Ma on je doktor, on je genije košarke. On, meni je, mislim, opet dođe kažem, govori tome koliko je veliki čovjek. On je ove godine od svih godina zaslužio bude MVP, a vidite njegove reakcije, on, mislim da njega to ne dotiče, on neće se baviti time. On će da pokaže da je pravi MVP na terenu, dok imamo ovog Joe Embiida koji je uzeo MVP titulu kukajući. To je jedino u istoriji koji je to tako dobio. I gledam ga kakav je van terena, on je iz Sombora. Ja njega, sticam okolnosti, moj mlađi burazir je trenirao košarku, oni su čak i godinu dana, oni su isto godište. Opa. Ja se sjećam Nikola Jokića, malog bucka, on je bio tad veći od svih, ali je bio bucko. Igro je playa. Znači, bio je veći od svih, krupniji od svih, on igrao playa što je umeo sa loptom da radi. I šta kaže Burazir, jesi čuju i dalje? Ne, bili su ljuti protivnici tada, sjećam se toga. Tad je Vrbas izgubio, svih pokrali u Somboru, bio ja da gledam. Ali eto, to samo govori meni i na primjer, njegove magije, ja stvarno oduševim se. I naši košarkaši, košarka, mislim, mi smo stvarno zemlje košarke. Kako pratiš evropsku košarku, to je našu u Evropi i u svijetu? Kako ne, ja čak i kad Zvezda igra protiv nekog u Evropi, ako direktno nema dodira s Partizanom i utiče na Partizan, ja uvek navijam za srpski klub u odnosu protiv nekog jer želim da dobijemo iz Crvena Zvezda i Partizan mjesto u Evroligi jer su zaslužili i tako, ne samo da ide o jedan ili drugi. Od ostali, i zapravo da ti pitan kada si spomenuo Nikolu Jokića i da je tvoj brat igrao protiv njega, jel znaš neke sportiste? Da li si upoznao? Pa slabo, mislim, zato što se ja baš ne živim život javno ličnosti. Mislim, jednog znamo, evo. Pa, tako je, da. Ne živim taj kao da idem po nekim eventovima ili da nešto sad se ja krećem da bi imao priliku da upoznam. Sigurno sad ću kroz život imati nekako ja gledam što više budem rastao kao glumac, tako ću možda imati priliku da upoznam neke velikane koje sam ja gledao. I oni vole da gledaju predstave. Pa sigurno, naravno. Samo da ja zaigram u nekim predstavama još pa će biti dobro. Polako, mi te čekamo. Svakako, pretpostavljam da pratiš i tenis i Novaka Đokovića, nekako uvek moramo da ga spomenemo. Naravno, pa ne, pa apsolutno. Mislim, ja malo pre sam rekao za njega, nemam puno idola u životu, moram da priznam. Meni nije idol samo neko na terenu, mora da bude idol. Više mi je bitnije da idol odaje čovjek i da vidim ja njegove ljudske vrline i kvalitete nego kao sportista. A često se ispostavi da jedno s drugim idu i da su neizostavni. Tako da, jedan osoba koju bi ja stvarno u životu volao da upoznam i da bi ja reagovao kao kad neko dete vidi mene i prepozna me u seriji, tako bi ja reagovao vjerojatno kad bi vidio i Nikolu Jokića i Novaka Đokovića. Sticam okolnosti, tako i Željka jednom upoznao u kafani, ne vjerujem da se seća. Ali to me zanima, slušam. Isto sam imao takav osjećaj. To mi se desilo kad sam počeo da glumim. Kad sam počeo da igram sa Vojnom, Bobom, ne znam, Darom, ja sedim ovako kao, to su ljudi koje sam ja odrastao gledajući. Tako sad ga više, imam ga i dalje, ali
nekako misli da bi kao malo dete bio kad bi stao, kad bi imao tu privilegiju da porazgovaram i sa Novakom i sa nekim tim velikanima. A kad si imao privilegiju da porazgovaraš sa Željkom, je li rekao? Nisu porazgovarali, ne. On je bio u nekoj tu ekipi, samo je svratio. Ja sam bio tu ekipi koja njega zna i samo sam imao tu čast da se poznam. Eto, da kažem, svaka čast. Gledam mene. Koga navijaš u NBA-u? Ajde da te to pitam. Pa za Denver, naravno. Da, ali pored toga da si imao neki... Pa nisam Denver, definitivno. Ne zato što je Nikola tu, nego zato što igra najlepšu košarku. Ubedljivo. Mislim, NBA je drugačije koncipiran nekako. Ja sam odrastao, ja se sjećam, fudbal sam trenirao i vraćajući se iz Bekeš Čabi, iz Mađarske, s turnira, klinti smo bili, bio je svemirski basket u autobusu. Ja sam to gledao i mislim da je prošlo dve nedelje da sam krenuo trenirati košarku. Znači, dobili smo 90-ih, 99-te, posle bombardovanja, slali su nam neke pakete kao pomoći nama, deci u Srbiji, naravno, eto nešto, jel? Ja sam dobio Michael Jordana akcijnu figuricu koju dan danas imam u sobi. I to je, ja sam odrastao s Michael Jordanom. Michael Jordan omiljeni. Pa, evo ja sad imam 32 godine i ja uzmem sad, hvala Bogu, sve je dostupno, YouTube otvoriš i nađeš sve. I sad je često poređenje, na primjer, Jordana i Lebrona ili tako nekih. Mislim da ne može niko da se poredi sa Jordanom, jer košarka koja se tada igrala i ovaj balet što sada igraju, to nema veze s tim. E sad, kad si već spomenuo taj balet koji sada igraju, mnogi prave razliku između košarke u Americi i košarke u Evropi. Pa i velika razlika. I šta ti više leži? Pa, u NBA se igra atraktivnije, igra se svako drugo večer se igra utakmica. Ovdje je mnogo, ja više volim konkretno evropsku košarku, zato što to je ipak košarka da ti vidiš i neke akcije, da vidiš i mislim, više koristi mozak, kako kažu. Pa, definitivno. Ovo je olakšano sve da to bude što atraktivnije. Mislim, uvijek kažem, uzmem All Star. Nekad je taj All Star bio, bre, svi smo se, ja sam klinac bio, budio sam se da gledam kad su igrali. To igra Bryant protiv Jordan, igraju jedan na jedan sve vrijeme. Ovo danas, kao što Jokić je rekao, ja ne znam šta tražimo ovdje. To je ono, ko baci, ovaj zakuca, odbrana se ne igra i šta je to? To nije zanimljivo. E, dobro, smo apsolvirali priču o sportu jer moram da te naravno pitam i o tvojoj najvećoj ljubavi, a to je gluma. Da. Kako si jedan nesuđeni sportista probao u glumi? Kada si shvatio da imaš talenat? Pa kao klinac još, nekako, to sam baš nedavno pominjao. Gledao sam te španske serije, sam gledao kao klinac puno i uložio sam se na to. Baš mi je bilo zanimljivo nekako. Romantik sam, valjda, bio sam romantik u duši od rođenja, znaš, valjda, od Kasandre, Smeralde i tako dalje. I onda je Vesna Drinčić-Đilas je držala dramski recitatorski studij u Vrbosu i tako sam krenuo. Malo po malo to je bilo neka amaterska gluma, pa recitovanje i uvijek kao ja sam ceo život gluma, nisam pojmao šta je gluma, to se budem poznat, da ja snimam filmove, serije, da budem kao ovi španski glumci i tako. Međutim, nekako, stvarno sam ja tu glumu upao ko s Marsa pao nekako. Neki su išli u školu glume dugo prije toga, imali su neko znanje, negdje su igrali već, a ništa. I onda sam kroz... Ali odlično ti je... Pa, odlično shvatio sam da nije bitno biti poznat, snimati filmove i serije. Ta gluma stvarno može bude plemenita stvar. I meni je odredilo to kada sam igrao ulogu gdje on fizički, to često govorim, ima fizita i lik, sakat i bili ima fizički hendikep. I društvo i okolina ga smo gledaju drugačije zato što ima nešto, neki zaostatak. I to kad mi vidimo nekog koji je u kolicima, koji ima cerebralnu paralizu, oteškoće neke, mi ga uvijek gledamo kao daj da ti pomognem, žao mi ili tako nešto. A u stvari oni samo žele da ih gledamo isto kao jednake. I to je najlepše od svega. I jedna devojka mi je rekla, kaže, tu predstavu koju je pogledala, kogod je pogleda, nikad neće imati isto mišljenje. I tad sam shvatio u stvari da je to poenta, da ti možeš nešto da odigraš i da to na nekog utiče na taj način, da nije to, to je mnogo jače, mnogo me jače radi nego bilo koja slava, popularnost, novac ili bilo što. Ono što bih ja takođe zaključila, ako se ne varam, da se vi igrate i da je to možda najljepši deo pa, u glumi. Pa to kažu ja kad sam nekako, išto ostane s tog faksa, nekako dolazi u segmentima i pojavljaju se, meni je ostalo to da treba da zadržimo to dete u sebi uvek. I to, nažalost, mi kroz život nekako, ne samo kroz glumu imamo privilegiju da se bavimo tim poslom, ali ljude nekad sramo, ja gledam klince koji su išli u školu glume, pa dečake, pa do četvrtog to funkcioniše savršeno, ali već od petog, šestog, sramota ih je. Yeah, ako se nije to najavila neka ljubav. Tako da, ja uvijek kažem, privilegija ja meni, bar u životu, to igra. Da imam priliku da se stavim u neku situaciju i pritom mnogo znači za nekako širenje svestranosti i upoznavanje raznih ličnosti i karaktera. I bolje, samim tim bolje razumevanje nekih ljudi u tvojoj okolini ili samim tim životom. Sad kad si spomenula, pa eto palo mi na pamet kad si spomenula tu predstavu, to je malo povezano i sa sportom jer osjećaš publiku, osjećaš taj adrenalin. Ja to nekako povezujem, ne znam da li se slažeš. Kako ne, pa zato kažu da je publika daje taj feedback nekako. I možda posljednje igranje tog sakata je bilo pre par godina, ja se sjećam, publika je toliko igrala sa nama i moje kolege su bile toliko divne,
toliko se sve nekako stvorilo u trenutak da ima deo kada meni moja prijateljica, koleginica prilazi i htjela da im poljubi. E, meni su klecnula kolena. Znači, meni su stvarno klecnula kolena. Ja to nisam odigrao, to nisam razmišljao da odigram. To se desilo. To su, i ja te momente pamtim. To su ti momenti istine gdje nema da li sam ja ovo rekao, da li sam ja lep, da li sam ja dobar, da li je nego ti i mi smo tu, samo mi, to je samo naš svijet, a nekako sve oko tebe ipak utiče na to da se to zaokruži. A Akademija i Novi Sad, prelazak eto u veći grad, kako je to izgledalo, kako si se snašao? No, super, nekako. Ja sam ne dočekao da pobjegnem iz Vrbasa, ali uvijek kažem da sam došao u Beograd, pojeo bih me grad. Da. Definitivno. Imao sam sreću što sam imao jako strogu profesorku i klasu koja se držala zajedno, gdje sam puno vremena provodio na Akademiji. Ja uvijek kažem, nije Akademija toliko teoretski fakultet koliko je praktičan, ali to znači da nema vikenda, kući si, na Akademiji si od jutra do sutra. I to je baš jako, nije to samo uvijek kao kako vi glumci plačete i učite tekstva. Nije to gluma, to je rad na sebi, upoznavanje sebe, lečenje svojih kompleksa, do toga da ti dođeš na kraju do nekog stadijuma, da tek počinješ da se baviš. I onda kreću prve uloge. Tako je, da. Dobro, to sam baš sreć imao. Eto, slušam, dok ne dođemo do Ubica moga oca. Pa nekako, uvijek sad meni, ja više snimam nego što igram predstave. Kada sam završio Akademiju, igrao sam još. Sad imam samo jednu predstavu, nažalost, koju igram. Ali sam krenuo da snimam. Mislim, sreća me, to je nekako, to sam i želao, to mi se i desilo. I dobio sam tu ulogu u Zaspanci, prva, koja me, mislim, meni lično značila mnogo. Jer ja s 25 godina da dobijem glavnu ulogu u filmu te vrste, te hiperprodukcije, nema šanse. Ne. Znači, ja sam to znao već tada i to je nerealno. Ja sam bio spreman da sad negdje dobijem jednu, dve uloge, pomalo da se pojaviš ono dan, dva snimanja, pa da jednog dana dočekaš da neko ti ono da, da te prepozna i da ti da šansu. Dobro, tebe definitivno prepoznaju, a najviše, rekla bih, zbog Ubica moga oca. Pa najviše, da. Tako krenulo sa Zaspankom, pa na osnovu toga, ja sećam, dobio sam taj lik, neki je počeo da se piše i raspisuje se. Svaki sezon ima sve više. Ja sam stvarno uvijek za tu seriju kažem i za tu produkciju da stvarno nikad nikakav problem s njima nisam imao. Ne problem, nego su mi više puta ukazali tako poštovanje i da sam se pre svega osjećao kao čovjek dobro i onda kao glumac. I ja to volim da pomenem jer nije uvijek svuda tako. E sad, ako ti nešto znači, evo mi da te pohvalimo, uloga ti je sjajna i odlično igraš, a vi ste, svi delujete kao jedna složena porodica. Pa to mi je upravo i poenta. To je sad već, mi smo šest sezona snimili. Ja nisam šest, oni su znači dve, ja sam od treće došao. To je uglavnom jedna ta ista ekipa. Stvarno, ja kad dođem na taj set, osjećam se kao da to, te ljude, i znam ih toliko godina. I zato jeste sve tako. I to je jako bitno. Ja uvijek kažem, kakva je atmosfera na snimanju, kakvi su ti uslovi, to se sve odražava. Odražava preko. I to često ljudi kažu da se to baš osjeti. Da, eto, to možemo i mi da kažemo. A šta da te, šta očekujemo nadalje? Evo, sad sam upravo u snimanjima Tajne vinove loze i tome sam se radovao dugo jer nisam snimao na 8 mjeseci. Imao sam nešto pomalo, ali da kažem, nisam imao neki tempo i baš mi je falilo. Jako su mi lepo raspisali ove godine lik, moram da pohvalim i pisce i stvarno ekipu serije koja je radila. I ove godine za sad stvarno moram da pohvalim i produkciju. Opet je stvarno, meni su opet izašli u susret za mnoge stvari. Opet je meni omogućeno da se igram. Tako da evo, u snimanju smo danas jedan slobodan dan, tako da smo iskoristili pa da uradim. Pa smo te uhvatili u pravom trenutku. I to ćemo snimati pa do sigurno negde sredine avgusta. I onda me očekuje, ako ništa drugo, ja se nadam, načuo sam nešto da bi trebalo Ubice da se snimaju od jesena. Pred kraj godine, tako, eto, to je to. I bit će još nekih projekata u budućnosti, što je trebalo da bude pa se pomerilo, ali nekako sam naučio da ne pričam. Uvijek ono što znam da će biti to. Da se ne pokvari. Ma da, ma nemojte. Redovno se desi, viša sila. Ali gledat ćemo te svakako i radujemo se tome. A pošto je vrijeme da privodimo kraju, da odjavimo emisiju uz neki tvoj sportski ili životni moto. Moj životni moto je moja sreća je sreća drugih ljudi. I nema ništa lepše od toga. Mislim da je to sasvim dovoljno za kraj. Ko hoćete vidjeti, vidjet ćete u Planet Gymu. Hvala ti Marko, još jednom mi smo uživali. Nadam se da je tebi bilo lepo. Da, bilo jako super, da. Baš prijatno. A vama šta da kažem, sem da ostanete uz moju arenu i narednog petka. Hvala vam na pažnji, prijatno.